Dame i gospodo, predstavnik Srbije na predstojećem Eurosongu koji će se održati od 9. do 13. maja u Liverpoolu je naš večerašnji gost. Luka Ivanović, poznati kao Luke Black. Dobroveče, Luče Bleče. Dobroveče. Ja ne mogu da verujem da sam dostigao svoj vrhunac u karijeri i da sam konačno kod tebe u emisiji. Hvala ti, Luka, na tim divnim rečima. Ja se nadam da će vrhunac biti od 9. do 13. maja u Liverpoolu, kada ćeš osvetlati obraz Srbije i nacije. Kako izgleda tvoj život od osvajanja zlatne medalje na pesmi za Euroviziju do danas? Je li svaki dan obojen onim što će biti u Liverpoolu i imaš vremena za odmaranje ili igrice ili druženje? Pa nemam vremena za igrice, osim ovo što se igramo u medijima i to, ali kao ostatak vremena radim vredno na nastupu, a imao sam i putovanja po Evropi, na ovim pre-partijima na Euroviziji. Otišao sam na skoro sve na što su me pozvali i koliko sam imao snage, ali volim da spavam, tako da sam neke izbegao. I bilo je to definitivno predobro da malo vežbam, jer mi je ovo prvi nastup na pesmi za Euroviziju posle 5 godina. Izrolao sam se onako iz kreveta i otišao na binu. E, gde si bio? Bio si u Izraelu, ako se ne varam. Bio sam u Izraelu, bio sam u Madridu, bio sam u Londonu i bio sam u Švedskoj, u Stokholmu. Super, to je prikupljanje fanova i istovremeno ovih koji će da glasaju za tebe. Pa nadam se. Lobiranje. Nisam valjda bio na aerodromima za bezveze. Za džabe, tako je. Tvoja pesma Samo mi se spava govori na jedan metaforičan način o begu od stvarnosti. Ali ja volim da je shvatim i bukvalno. Dakle, samo mi se spava, pogotovo svakog jutra kada bezrazložno optimistična deca krenu da nam skaču po glavi. Dakle, ne mogu da te spremam za vrtić, samo mi se spava. Napravi sam sebi doručak, samo mi se spava. Stišaj taj Nickelodeon i više mi se sad i ne spava. Šta je tebi bila inicijacija za prvo to Samo mi se spava? Wow, to je bilo super. Pa ja sam zapravo ponavljao mnogo tu poruku, jer toliko se stvari dešavalo, bilo mi je muka svega u nekom trenutku i samo sam teo da prespavam. Ništa kao nešto alarmantno, osim da kao spavam jedno 6 meseci, da se odmorim, da se pozavršavaju te neke stvari same od sebe. Same od sebe i ti se probudiš na gotovo. Na gotovo, sve je predobro ovako na tanjiru i ja sam se probudio, život je lep, zemlja je u redu, ljudi su srećni. Pa ovo je ljudi kao u bajci. Luka kao da je neki uspavani lepotan koji se probudi i odjednom je sve kao u bajci. Da, ja sam uspavani dečak koji želi da spasi planetu. To mi je nekako bila ideja za moj nastup koji je propratio pesmu tako što u pesmi mi se samo spava i nema nikakve katarze buđenja, tako da ako neko čuje samo pesmu, srećno. Ali ako odgleda nastup, što je jako bitno, jer ja mislim da je Eurovizija kao vizualno auditivna, onda dobija tu poruku buđenja. Taj ceo nastup i to je bila moja želja da prenesem sve ovo što sam radio celog života vredno igrao igrice na stage sad, evo, kao nastupom. To je to. E sad, dok svet gori je, čini mi se, vrlo bitan stih u celoj pesmi. To je jedan moćan, uznemirujuć, ali i realan, otrežnjujući stih. Ipak, dok svet gori, mi nastavljamo sa svojim životima. Mi radimo, volimo, spavamo, idemo na Eurosong, vodimo emisije, a svet nastavlja da gori. Da li išta, Luka, zavisi od nas? Možemo li mi nekako da doprinesemo gašenju tog sveta koji gori ili šta mi mali možemo da uradimo, pa onda možemo i da spavamo? Neki zgori, šta da radiš? Nisam ja kriv, jel? Pa ja moram prvo da pozdravim svoju mamu koja je napisala taj stih. Mama je zadužena stih. Pa jeste. Gospodjo, klanjamo se. Jeste, ona je napisala taj deo na srpskom jeziku najviše, jer ja sam stvarno, znači, sedim i kao hoću da spavam, spavanje, zauvek spavanje, ne mogu ništa, kao da, ne znam, pišem u prvom razredu osnovne. I onda mi ona tako nabacivala neke ideje i baš Save spava dok svet gori je njena rečenica koja je upotpunila tu pesmu i ono što sam ja hteo da kažem zapravo, odnosno da iskritikujem. E sad, da li mi možemo, pa ja mislim da mi svašta možemo kao ljudi da uradimo. Malo mi je onako i dosta to što kao tihi ljudi
budu nadglasani od glasnih ljudi. Vazda, uvek, uvek. Vazda, da, nekako svi nekako su utihnuli, tako da se eto nadam da će i ova pesma, ako ništa, bar dati glas nekim ljudima koji koji mogu da onako možda više pameću govore nego da budu glasni. Mm-hmm. I to se nadam da će biti globalno, a i ovde kod nas. Ono što sam ja uradio za sebe lično je da izbacim sebe iz te rutine kreveta, igranja igrica, neke učmalosti ili tako nešto već kako se to kaže, i da se prijavim za pesmu za Euroviziju i da odem i da se suočim sa svojim strahovima. To je moje lično. Ono što mogu da radim, evo, posadio sam drvo u Izraelu, mogu bih da malo, to što ne radim, ja stvarno ne radim ništa za planetu, preterano, osim što nešto donira moja baka i to, ali ne, znači ništa ne radim, a vidim da već ono malo, treba malo da upgradeujemo. Ali radiš, Luka, za planetu, evo ti recimo ne nosiš prirodnu kožu, nego veštačku i štitiš životinje i ti čak i ne jedeš meso. Ti ne, da. Nijedna životinjica nije ubijena da bi ti jeo batak. Pa dobro, jeo sam ja meso mnogo dugo, ali kako da objasnim, tad baš kad sam to spavao, gledao sam puno klipa, onako izađu mi neke slatke životinje na društvenim mrežama. I onda kad vidim, recimo, kravicu neku malu koja se tako mazi, ja stvarno ne... Pa gde posle da je pojedem, nema šanse, jedino, ali... Jedino, ako bi kravica prirodnom smrću umrla, onda je dozvoljeno jesti, ali da je... Pa nisam, ne, polješ, nisam ne. Ja nisam kao vegetarijanac, ja samo kao biram da ne jedem meso. Sad kad bi mi neko napravio nešto s mesom, verovatno bih pojeo. Ljudi koji vole da jedu, nek jedu, ali... No, naravno. Ja, meni je samo žao životinja, nije sad da radim to zbog nešto planete i to. Samo mi je ovako kao... Ja, eto, ima, kad sam kupio kucu, nekako sam se povezao više sa, emotivno sa životinjama. Divan razgovor o pesmi Eurovizije. Među brojnim reakcijama na tvoju pesmu izdvojili smo onu koja stiže od česte učesnice Beovizije, Maje Nikolić. Dakle, sa 7 ili 8 učešća i 0 pobjeda spada među naj, da kažem, upornije. Dakle, Maja Nikolić o Luk Bleku. Već zvuči zabavno. Crni Luka predstavlja Srbiju, ja stvarno od srca njemu želim sve najbolje, ali sa onim satanističkim ritualom gde predstavlja Lucifera koji se u posteljici rađa i gde kida kičme, odnosno repove đavola, jer su ljudi kao u Matrixu sa repovima vezani za Matrix, gledali ste film Matrix. Nakon toga, na kraju, Crni Luka je ponosan što je on Lucifer, uzima sve videće oko i dečko sa punim ponosom u pravoslavnoj tradicionalnoj Srbiji stavlja simbol vrhovnog zla sve videće oko u postelju odakle se rodio Lucifer, znači novi vladar sveta. Sad, ovo je, Luka, ipak ja bih rekao u suštini lepa poruka. Dakle, možda je to tvoje i satanizam, možda si ti Lucifer i to oko, ali od srca sve najbolje. pa ja stvarno prvo ovako, mislim, ja mislim da kao mešaju se termini, satanizam nema veze sa Luciferom nikako, može da pročita isto na... Pazi, ne treba ni da pokažeš da previše znaš o tome. Isto savjet. Ma ne, nije. Ja znam sve o svemu i biram šta neću. Da. Tako da nema stvarno nikakve veze sa tim. Ja sam jako inspirisan. Ljudi koji gledaju takvu vrstu filmova, mislim da nisu uopšte pomislili na te stvari. Inspirisan sam dosta i horror filmom i science fictionom i igricama. Ne mogu samo da pohvatam, dosta stvari je tu izrečeno koje ja ne mogu, ja i da sam hteo, ja ne bih bio dovoljno pametan. Ali evo, mi smo zapisali sve te stvari i da ne ostane nedorečeno, okay. Idemo na 3 brza satanistička pitanja, za svako ima 6 sekundi, dakle 6, 6 i 6, vreme sad. Da li je Samo mi se spava satanistički ritual koji predstavlja Lucifera koji su u posteljici rađa? Nije. Dobro. Da li kidaš kičme ili repove đavolima, jer su ljudi repovima vezani za Matrix, gledali ste Matrix? Ne, vezani su za tehnologiju kablovima. Pa ih oslobađa. Ali generalno to me zanima oko kidanja kablova. Hoće li biti, da li si ranije u svojim nastupima u karijeri kidao kablove ljudima iz leđa
I da li ćemo to videti u Londonu? Pardon, u Liverpoolu. Svako ko je bio na ovim mojim mini nastupima u mom životu... Nije video ni jedno kidanje kablova izgleda. Nije bilo tako, ali je bilo... Ali ja sam bio jako teatralan. Tako da ovde sam imao veću kao podlogu na kojoj mogu da nastupam. I hteo sam da oslobodim ljude od te uspavanosti, eto, recimo, tehnologije i tog robota. To je bilo poenta. Ja bih voleo da kidam kablove ljudima iz leđa da im izlazi dim. Mislim, to mi se sviđa kako izgleda. Pa mnogo je cool, stvarno. Ja ne mogu da reći da smo to uspeli da napravimo. Hoće biti u Liverpoolu? Pa biće, više će da pršti. I veći kablovi i više dima. Dobro, i konačno, kada si uzeo svevidiće oko i stavio ga u posteljicu u kojoj se rodio Lucifer, da li si zaista bio ponosan i šta je uopšte svevidiće oko? Ja ga nisam video oka na tvom nastupu. Pa sve videće oko, valjda je Božji oko. Čak i da sam ga stavio, to bi bilo super, ali zapravo ne, nisam ništa. Tu su mi oba oka, sve je super. Pazi, sve videće oko možda bude i ovo oko Sokolovo koje ide ulicama Beograda i snima nepropisno parkiran na vozila. I veliki brat. I veliki brat. Nisam uzeo nikakvo oko, ne vidim. Evo, ja stvarno estetski, ja bih se i potrudio da malo pogledam svoj nastup, da nešto nisam slučajno ubacio, neku simboliku, ali ja... Ali ja stvarno nema toga. Naravno, šalu na stranu, mi imamo i materijalni dokaz da Luke Black nikako ne može biti Lucifer. Evo dokaza. Pa da đavo želi na televiziju, pa ne bi sigurno išao u Šarenicu da mu folklor tapše u ritmu. Mislim, možda bi išao u Šarenicu dok je vodio Žika, ali nebitno sad. Luka, ti već nekoliko godina živiš i radiš u Londonu. Ja moram da te pitam, zaista. Ideš li na utakmice Premier Lige koja je zaista najjača na svetu i ko ti favorit, Arsenal, Chelsea ili Tottenham? Možda i Fulham našeg Mitrovića. Pa ne, ajde da kažem Arsenal, zato što živim blizu tog stadiona. Eto, to je to. Jesi bio na utakmici? Naravno da nisam. Ali vidim ljude koji idu. Oni hodaju i zauzimaju mi ovaj tako metro. Hodaju ljudi, ali on živi u Londonu, a nikad nije bio na utakmici. Nije. Ljudi, možda Maja nije toliko luda. I konačno, jedna lična, evo da kažem, moja asocijacija. Vidio sam negde da tvoju scensku pojavu porede sa Edward Scissorhandom, sa Edwardom Makazorukim i stvarno... Može liči, sec, okej. Ali moja lična impresija, možda i zbog pesme o snu, i zbog tvog vitkog, crnokosog, bledog lika, je naravno Sandman, Lord Morpheus, Dream of the Endless. Čuveni strip junak legendarnog Nila Gejmena, čije kraljevstvo upravo jeste san. Je li ti poznat strip Sandman u kome se, by the way, pojavljuje i ovaj Majin Lucifer? Naravno da mi je poznat, meni je Neil Gaiman zapravo jedan od omiljenih pisaca. O, evo je, matori. Bravo. Pa, u stvari, ja ne čitam nešto mnogo, ajde, sad sam možda... A dobro, ali u stripu možda gledaš tamo slike. Je, ali stvarno, Tim Burton i Edward Scissorhands i Sandman i Neil Gaiman stvarno jeste velika inspiracija za mene. To je taj neka kao lepota u tom grotesknom i gotičnom kao momentu. I ja sam srećan ako misliš da izgledam ili ljudi misle da izgledam kao Edward Scissorhands ili Sandman. Stvarno je wow. Ne mogu da reći. Najlepši kompliment. Luka, hvala na gostovanju. I bitno pitanje, ide li Jastog u Liverpool? Pa ide, mislim, ja nisam hteo da pravim neku veliku pompu od tog Jastoga. Ali ona se napravila mimo tvoje želje. Ona se napravila i sad ide i mora da ide. Išao je na sve ova putovanja, proputove sveta. Evo sad su mi napravili problem na aerodromu. Prvi put kad sam se vraćao u Srbiji iz Londona, su onako prišlo je gomilo, onako ljudi, njih 20-ak, oni iz security-a. I kao gledaju, ako to kada ide, pa šta je to, pa šta je to, pa ovako lupom. Ja kao, jao, sad kad me ne puste nazad u zemljicu, ali evo me, tu je Jastog, ide ponovo i tako, vidjet ćemo šta će biti tamo. Puno sreće Jastogu, puno sreće i tebi, Neurosongu, da dostojno, ubedljivo i hrabro predstavljaš našu zemlju i znam da hoćeš, a svi zajedno da se prvo lepo naspavamo i konačno probudimo. Uživo u 24 minuta, srpski Sandman, Luke Black i Samo mi se spava. Hvala ti. Hvala ti.